I rekli su na okrepi jednoj čekate ko? Zna se, ma, pa ko nosi? Gle, kako se snima, gle ga. Ko nosi? E, pa je! Pa kaj ti to delaš? Pa pomažem. Živjeli! Bok! E, kak ste, kaj? Hvala. Kaj je bilo? Ne bom. Daj, kaj ti je. Už pekaju. E, kaj to je jamnik? 2 km dalje nešto. Daj mi natoči u čašu. Daj se potegni vas. Čaše su sve. Niste vi zadnji, ali? Nisu oni zadnji. Zadnji je 1,5 milijuna Hrvata koji nisu na crti. Tako je to. 1,5 milijuna. Tako sad. E, pa je, ajde idemo. Nema, ja moram tu pomagati. Aaaa, jebati. Aj Bog. Kako čuču pljeme? Ano, ko ću drug trenut tim? Evo, još dvoje preživljeni.